To je fokus države, to je fokus Evropske unije, to je budućnost, moramo da širimo svest o tome kada je narod u pitanju i to je jedan od razloga zašto smo Subotici. Naravno, Suboticu nikako nismo mogli da zaobićemo, jer vi ste zaista primer dobre prakse kada su sve ove teme u pitanju. I rodna ravnopravnost, i socijalna, i populacijna politika. Subotica ima šta da pokaže po pitanju mera pronatalitetne politike, zato što godinama unazad unapređujemo te mere i trudimo se da budemo u neposrednoj komunikaciji sa našim korisnicima, sa svim relevantnim faktorima koji mogu da pomognu ovde.